Psalam 129. Mnogo mi dosađivaše od mladosti moje, neka reče Izrael. Mnogo mi dosađivaše od mladosti moje, ali me ne svladaše. Na leđima moji moraše orači i vodiše duge brazde svoje. Gospod je pravedan, istječe konopce bezbožničke. Postideće se, odbiće se svi koji nenavide Sion. Biće kao trava na krovovima, koja se sasušuje prije nego se počupa. Od koje neće žetelac napuniti ruke svoje, niti naručje svojega vezivalac. I koje prolazi, neće reći, blagoslov gospodnji na vama, blagosiljamo vas imenom gospodnjim.